Ja sam trenutno zvezda. Dalila Dragojević ogolila dušu. Uništila sam svoj brak, a ne tuđi. Dalila Dragojević iz Zadruge 5 izašla je kao drugoplasirana i pored velike popularnosti sebi je dala i veliki zadatak. Dalila Dragojević iz Zadruge 5 izašla je kao drugoplasirana i pored velike popularnosti sebi je zadala i veliki zadatak. Naime, kako je sama istakla u emisiji, ona je vrlo omržena među publikom, dok ima mnogo njih i koji je obožavaju i javno podržavaju, čemu svedoči i njen visok plasman u najgledanijem realitiju. Snašla su me mnoge stvari, nisam se još oporavila od realitija. Ipak sam tamo bila zatvorena 10 meseci. Mnogo toga se izdešavalo, još uvijek nisam uspjela da odem do kuće. Idem sutra. Ne uspevam da se oporavim, stalno sam u pokretu, otkrila je Dalila. Prvenstveno da nađem stan, da se negde stacioniram i da odem na more, planiram. Otići ću negde, ne na našim prostorima i bit će to nekih 12 do 15 dana. Zaslužila sam da se odmorim i onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Kod mene se to nikad ne zna, rekla je ona. Dalila je svjesna toga da je trenutno vrlo popularna, ali da mora da pametno iskoristi svoju popularnost. Ja sam trenutno zvezda, ali zvezda koja je jako omržena. Zvezda preljubnica. Sama sam doprinijela svojim ponašanjem, ali su mi i prilepili mnoge etikete. Ne dičim se time, ali ova popularnost koju imam trenutno mogu lepo da iskoristim, ako je pametno iskoristim. Ako se ne osvrćem na loše komentare, kada uđem ponekad da vidim ko mi to piše, sve mi bude jasno. Naravno da trpim sve to, ja neću pasti u krevet. Mnogi bi to voleli, nemam potrebe za tim, ja sam se razvela, zaljubila sam se u osobu koja je jako slična meni. Ja sam ta koja sam uništila svoj brak, ne tuđi, a omržena sam mnogo više nego one koje uništavaju tuđe brakove. Rekla je Dalila Dragojević.